I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition, ali tačnije igrat ćemo Hunger Games na lbsg.com. Da čitamo na meč, ništa sad, čekaj na koju stranu, idemo bre mi, idemo vamo. Ima dolaži, ima valjda često je neki, malo pokupimo nešto. Ja se dobio sam Creeper samo za danas, pošto sam danas instalirao Minecraft i sve. Znači, dakle ljudi, danas će, mislim, biti i sad ne znam, vidjet ću. Znači, mislim, ne znam šta ću da snimam, mislim, ne znam stvarno tačno. Ne znam, vidjet ću stvarno. Znači, igra počinje za 1 minut. Znači, sad mi se edituje, kako se zove, pošto ja snimam sad kasno, sad sam stavio da mi se edituje već jedan klip. Znači, da vam kažem koje to su top 5 mapa, na primjer. Ja sam neki izabrao mape, to je samo prva epizoda. Znači, su neke mape, znači, neke obične mape, znači, po meni su one onako lepe, dobro napravljene. Znači, pravit ćemo još epizoda. Pa ćemo, na primjer, ovo sam prvo da kažem, snimat ćemo čak i, na primjer, kako da, pošto mnogi ne znaju kako da se loguju na ovaj server. Znači, mnogi ne znaju to ću snimim, ja mislim, kao prvu epizodu, ali vidjet ću, znači, sve ostimo vidjet ćemo. Trči, da ima čest, trči, vamo, dok niko nije vidio, a loše se mnogo vidi, lele, ne mogu otvoriti čest, fuck. Ovo je neki bug, majke mi. Meni nešto bugovo. Ajde bre, ne prdi bre. Što lagaš bre, ko govno brate. Da sada idem ja što napravili. Inače da vam kažem, opet mnogo ovih serveri nešto laguju, nešto koče, nešto. Ne znam zašto. Što je prvo, znači oni laguju. I kada, kada ne snimam, pošto ja kad snimam neki igre, oni mi, obično lagaju. Gledaj ti ovo, brate. Gledaj, čest, palim te bože. Super, brate, našu i hranu i odelo i u jednom čestu, super. Odlično, brate. Ne znam šta mi još treba, ništa. Idem gore da me neko ne uhvati. Tamo neki lik. Čekaj, nemam ništa ovdje. Idemo mi ovamo, pičemo ovamo. Čeka izlazu. Znači, ne znam gdje sad idem, lele. Ima puno mjesta, znači, gdje mi možemo i da begamo, gdje mogu da nas nađu, znači. Ako nas nije na mapi, znači, ne znam tačno, ali ima nas, ja mislim, onako dosta. Deathmatch za 6 minuta, znači, ako, na primjer, ne, mislim da će, ako uspemo ovih svih 6 minuta da budemo na ovoj mapi, bit će super ako to su. Ako uspemo da budemo svih 6 minuta na mapi. Evo, gledajte kako mi ovo laga, brate, ovo govno mi laga. Gledajte kako mi je, brate, ovo mi, brate, ne znam kako mi se ovo dešava, kako be samo meni, ne znam, stvarno ne mogu da napravim normalan server, nego mi treba ovdje 300 čuda da radimo da bi bio, evo da neko pokupio već, i bre.
dobro znaju ljudi ovu mapu, da ti kažem. Da vam kažem, ljudi, znači ja je ovako i ne znam, znači, bukvalno ne znam, da ti kažem. Znači ja ovu mapu uglavnom nikad nisam igrao. Ako možete, ako mi verujete, znači stvarno da se zbunim. Ja stvarno nisam igrao ni jedan put, znači ovu mapu. Šta će da uzmemo pre? Uzet ćemo ovo najbolje. To nam stvarno treba. A ne 300 drugih čuda i posle nemamo ništa. Hajde. Za 5 minuta deathmatch. Znači mora da pazimo da ne umremo. Cipre nema nikoga. Izgleda svi izašli. Ja ovdje ko budala se vučem. Nego dobro, ajde. Kad sam lud. I sad ja ovdje ću brkam po ovoj često je prazne. Sigurno su prazni. Ovaj nisu vidjeli. Stani. Ili ovo namjerno postavili neko. Za 4 minuta počinje da ima neko iza mene, da li ima. Znači, Zlatan mač. Zlatan. Ovaj mač imamo, da je bre ovaj. Ovamo valjda negdje izlaz neki, vidio sam, ovamo valjda negdje izlaz. Iz ove rupčetine. Jaj. Ne mora da se pazimo. Kako ćemo da izađemo odavde? Motherfuck. Upadnemo, gotovi smo ljudi. Ja ću rizikujem, znači da prećem tamo u džabe. Da posle umrem, neću. Znači, to da vam odmah kažem. Ne znam kako da nađemo ostale, gdje su ostali? Ne mogu da pogledam koliko ljudi igra. Mislite sad ovoliko ljudi igra, pa nije tako. A vamo li sam bio? Aj pičimo vamo. Ne, fuck! Da li nisam vidio? Ladno, nisam video, brate. Koji su to majmuni? Gde tu postavili da ljudi prolaze i pokušaju? Aj! Ću se ubijem. Šta ovo neke hrana? Stvarno imamo hranu. A sad ne možemo da jedemo. Cooked chicken. Cookie. Samo to. Majstore. To je. Vip. Drink. Ništa ljudi, znači to je bilo to od ove epizode, znači ja sam katastrofalno igru. Ne znam ni koje sam mjesto, ne znam koje mjesto sam bio, znači mislim da sam valjda bio u drugo mjesto, jer sam izgleda sam ljudi bio u drugo mjesto. Opet nije dobro, nije katastrofalno, onda ljudi, znači ja sam bio u areni 1, ali ne pobedio u areni 1, znači mi smo pobednici, ne mi nego mi smo u drugo mjesto. Dakle, ljudi, to bi bilo to za epizodu. Znači, vidimo se u nekom narednom klipu, nekom sljedećem klipu, šta već. Tako da ćete. Aj pozdrav. Aj pozdrav. Nisam, aj mi riba ne da. Ribo. Ću pojedem ja ribu. Ajde ljudi, ćao.